U Valjevu je koronavirus potvrđen kod 22 osobe. U Ubu je jedan novi slučaj, dok su u Osečiri 4 osobe pozitivne na koronavirus. U Mionici i Ljigu po jedna osoba pozitivna je na koronu, dok je u Lajkovcu prisustvo virusa SARS-CoV-2 otkriveno kod 3 osobe, navodi se u izveštaju Zavoda za javno zdravlje od 22. januara. U opštoj bolnici Valjevo, zaključno sa 21. januarom, na lečenju je 98 pacijenata sa kliničkom slikom COVID-19 infekcije. U izveštaju Zavoda za javno zdravlje se navodi da u Kolubarskom okrugu nije izlečeno 6113 osoba, od kojih je 3891 iz Valjeva. Izlečeno je 5912 osoba iz Kolubarskog okruga, a od tog broja 3416 je iz Valjeva.